Nemački kancelar Olaf Scholz izjavio je u Prištini da u Evropskoj uniji nema mesta za države koje se međusobno ne priznaju i da je put Kosova ka Evropskoj uniji povezan sa dijalogom sa Srbijom. On je na konferenciji za novinare posle sastanka sa premijerom Albinom Kurtijem rekao da je za Kosovo važno da se dijalog uz posredovanje Evropske unije pomeri napred. Novinara Marka Jeremića smo pitali da li će Evropska unija na kraju ispostaviti kao uslov za učlanjenje priznavanje Kosova od strane Beograda. Dakle, kad pogledamo tu izjavu Olafa Scholza, mi vidimo da on zapravo pokušava tu na jedan blag način da pritisne jednu i drugu stranu, s tim da se nekako čini da je Srbija tu definitivno u podređenijem položaju zbog svoje prošlosti, zbog svoje istorije. I ja definitivno smatram nakon ove izjave gde on prvi put, gde smo prvi put čuli od nekog evropskog zvaničnika da je uslov za učlanjenje u Evropsku uniju zapravo priznanje Kosova, to je uslov koji je ispostavljen Beogradu, da će to definitivno i biti uslov, dakle da je ovo sad samo prvi put, dakle početak jednog novog narativa koji ćemo dobijati od Brisela i da će to definitivno dodatno doprineti padu popularnosti kod građana Srbije učlanjenju Srbije u samu Evropsku uniju. Kako će se politička elita odnositi prema tom pitanju, kako će redefinisati svoje stavove i kako će predsjednik Vučić i generalno nova vladajuća većina se, da li će uopšte uspevati da balansira između puta u Evropsku uniju i zadržavanja tih nekih nacionalnih pozicija i te neke državotvorne politike kako promovišu, to ćemo vidjeti. Nemački kancelar Olaf Scholz je naglasio, Kosovo i Srbija treba da kroz sveobuhvatan sporazum dovedu do političkih rešenja. Dijalog je put koji otvara Kosovo evropsku perspektivu. Politički sporazum između dve zemlje je važan uslov za perspektivu mladih na Kosovu. Sporazum bi na kraju trebalo da reši i kosovsko pitanje jer je nezamislivo da dve zemlje koje jedna drugu ne priznaju postanu deo Evropske unije. Obe strane moraju da se približe jedna drugoj, rekao je Scholz. On je rekao da predstavnik Evropske unije Miroslav Lajčak ima podršku Nemačke dok je dijalog platforma koja otvara evropski put Kosova. Upitan o tome što Srbija nije uvela sankcije Rusije, Scholz je rekao da svaka zemlja kandidat za Evropsku uniju treba da uskladi svoje zakonodavstvo, ali i spoljnu politiku sa politikom Evropske unije. Rekao je da je posvećen liberalizaciji viznog režima za građane Kosova. Vizna liberalizacija mora da ide napred, Kosovo mora da radi svoj posao, uporno sarađujemo sa partnerima, rekao je on. Scholz je rekao da je Kosovo pouzdan partner i da je to dokazalo odgovorom na rusku agresiju u Ukrajini, dok poseta Kosovu kao prva kojem je započela poseta Zapadnom Balkanu govori o bliskim bilateralnim odnosima. Nemački kancelar je rekao da želi da oživi berlinski proces i da je pozvao premijera Albina Kurtija na konferenciju u Berlinu na jesen. Kosovski premijer je rekao da je od Scholza tražio podršku prijema Kosova u Evropsku uniju i najavio da će krajem ove godine biti podneta prijava za status kandidata za prijem u uniju. Kurti je zahvalio Scholzu na kontinuiranoj podršci Nemačke Kosovu, dodajući da će Kosovo i dalje biti lojalan saveznik. Nemačka je odigrala izuzetnu ulogu u obnovi Kosova. Uveravao sam kancelara Scholza da Kosovo jeste i da će ostati pouzdan partner Nemačke. Odgovarajući na novinarsko pitanje o potrebi da KFOR i dalje bude na Kosovu, Kurt je rekao da je neophodno njegovo prisustvo. Smatramo da je prisustvo NATO-a na Kosovu neophodno, želimo da postanemo član partnerstva za mir. NATO nam je potreban na Kosovu dok Kosovo ne postane NATO, rekao je Kurti.